dizan iz brdica. Mnogo je razliku od pržene ribe. Zatrešno. Led je okovao Dunav, zarobio lađe, barže, brodove. Ljudi su ostali zarobljeni. Samo sa neba mogla je stići pomoć. A kada je led krenuo, nosio je sve pred sobom. Tek tada smo shvatili koliko je sve ozbiljno. Ali na silu treba odgovoriti silom. Pa ko pobedi? 2 motora, svaki po 1100 konja, duplo ojačan pramac, sagrađen da lomi, da seče i drobi. Ali ništa bez iskustva i bez timskog rada. Jedna porodica, da, jedna porodica. Bitka je trajala 4 dana, veća šteta je izbegnuta. Moglo je biti mnogo gore. Ko je pobedio na kraju? I priroda, i ljudi. Ljudi sa grebena. Temperature ispod 10 stepeni, košava sneg. Za 3 dana stvorio se led na Dunavu. Ali nije ostalo samo na tome, potrajalo je još 10 dana. Led se uvećavao, gomilao, tako što ploča na ploču naleže, torlaši se. Stvaraju se ledene brane. Debljina leda na pojedinim mestima je i veća od 1 metra. Led uglavnom stoji i ne pomera se. A šta će biti kada krene? Postojala su nagađanja. Dok se pravila taktika, led je krenuo kao lavina. Umalo pa katastrofa. Led je pokupio ponton u marini u Zemunu. Odneo je vezane lađe i splavove. Umalo pa da dođe i do tragedije. A to je bio samo početak i velika opomena. Led je nastavio dalje nizvodno. Nije se topio. Naprotiv, košava je nanosila ledene ploče jednu na drugu. Na kraju sve je zastalo kod Grocke. A onda su se ledeni bregovi spremali da odnesu sve pred sobom, sve što je zaostalo na Dunavu. Vreme je da se preduzme nešto. Stoji zbog zabrane plovidbe, zvanične. 23. februara javljaju iz Republičkog kriznog štaba da se ledolomac pokrene. Rano izjutra ja dolazim u Veliko Gradište, u Lučku kapetaniju. 5:30 po dogovoru. Ovdje je zgrada carine i zgrada Lučke kapetanije. Tu upoznajem zapovednika broda ledolomca Zorana Lombauera. Pa ajde idemo do broda prvo pa da vidimo tamo sve momcima šta treba i gotovo. Pa da vidite prvo brode i tako. Ajde. Ovdje nema leda, znači sve gore. Na pristaništu se već čuje rad motora. Ledolomac se zagreva. Izdaleka izgleda kao borbeni brod, ali izgleda i kao da su ga izvukli iz penzije. Širok 9, dugačak 49 metara, dubina gaza 1,80 m, težak 400 tona, a izgrađen 66. godine. Zapovednik Lombauer i posada ukrcali su se još pre 15 dana. Lombauer ima 37 godina staža. Dunav mora se poštovati i da se voli. Ako ne volite vaš posao i ne pratite unapred šta se dešava na Dunavu i oko Dunava. Koje su sve opasnosti?
Mala voda. Mala voda, led, Vetar. vetru i ovdje u ovom sektoru pogotovo, kad duva košava, to je strašno. Onda se obustavlja plovidba i tako dok to ne prođe. Led je najveća opasnost na Dunavu. Treba se pripremiti, treba imati ledolomce u pripravnosti, jer led se ne razbija kada krene, nego kada stoji. Ajmo polako. Zato žurimo uzvodno. Dunav sa obalama, to je poznati zimovnik divljim guskama. Došle su sa severa da prezime. Svake godine ovdje se sjati na hiljade gusaka koje su stigle iz Skandinavije i Sibira. Ovdje je sada raj za ptice. A plovidba je obustavljena, nema uznemiravanja. Dunav je zaleđen, pa i nemaju prirodnog neprijatelja. Sav toliki prostor imaju samo za sebe. Gdje je brod, šta je brod, jer smo krenuli, mi smo krenuli, svima se žuri. Na pojedinim mjestima led je prosto zabetonirao Dunav. Naš greben za sada se dobro nosi. A i dobro je što debljina leda nije svuda ista. A kako procijeniti debljinu? Ljudsko oko može da se prevari, ali lisica ne greši. Evo tragovi i evo lisice. Čim se ona kreće po ledu, je najbolji znak da je debljina toliko velika da i čovjek može da hoda po zaleđenim površinama. Dakle, opšte je pravilno kada lisica prođe, znači siguran budi može ta debljina leda da izdrži težinu čoveka. Inače, kiša je počela da pada, sitna kiša, nije toliko hladno, to će samo ubrzati topljenje leda, koji je na ovom mjestu oko 20 cm do pola metra. Inače, ovaj ledolomac ima i dosta oštar ugao, dakle, pramca, i on nema mogućnosti da to razbije u većem nekom uglu, odnosno da u većoj površini razbija, on samo prokrči taj jedan put, tu jednu stazu. Naš ledolomac je stao, potpuno se zaustavio. I za trenutak tišina. Neće da ide s jednim. Neće da ide, stali smo. Molim. Evo, stigli smo na Dubrovicu i stali smo, bre. Zaleti pa idemo napred. Stali smo, stao brod ni da makne. Kažu, led je ušao u sistem koji dovodi vodu za hlađenje motora. To znači da će se podići radna temperatura motora, a to je opasno. Čekamo 5-10 minuta. Sitan led pravi problem, zatvara usisnu portu i voda ne dolazi do motora, jer ovi motori crpe vodu iz reke za hlađenje i na drugu cev ta voda izlazi napolje. Sitan led zatvara usis i motor diže temperaturu. Led se sada, kažu, otopio i naš motor ponovo može da radi. Opet, punim gasom krećemo napred. Mašinista broda je Ratomir Janković, 30 godina radnog staža. Motori koji pokreću greben su nemačke proizvodnje. Svaki po 1100 konja. Propeleri Elise izgrađene su od čelika. Ipak brod je danas star već 46 godina. Motor ima snage, ali kao da vapi za održavanje. Treba uložiti, treba farbati, očistiti, zameniti. Niko neće, svi se sete njega u decembru mjesecu. Sete ga se kad se nagomila ovoliki led. Da. Morat će da ga vrati, da ga zaleti, nema. Ovo je neočekivano, Jel znači... ovo stao? Ovdje ima sad metar. Debljina leda je ozbiljna, brod je stao, ali sad kad se izvuče unazad... Greben sada često staje. Zapovednik Lombauer po sluhu osjeća da li i koliko treba da optereti brod. Ali nije samo u pitanju motor, nego i trup, a posebno prednji deo, pramac. Mladi kapetan Saša Marković ulazi ispod palube.
Svakih 10 minuta proverava bateriju. Ojačani pramac i celo korito njegov je baš iz tih razloga kada je projektant, što imamo sliku gore, kada je krenuo u projektovanje ovog broda, još tad je projektovan kao ledolomac. Znači on sam svojom snagom i svojom težinom ide i razbija sante. S tim što ima ojačan pramčani deo, isto tako i celo korito mu je ojačano. I naravno njegovom težinom od 400 tona lomi sante, da. Jedan od zadataka ledolomca je da stigne i do zarobljenih mornara na tanku i barži. Plovila su zarobljena na 300 metara od obale kod Smedereva. Ajde se vežemo tamo da ovi ljudi razgovaraju. Vi ste prvi posle mjesec dana koji dolazi. To su ona dvojica oko kojih se stvorila prava drama. Ostali su odsečeni od kopna i nije bilo načina da im se doturi hrana. Posle višednevnih dozivanja i nagovaranja, na kraju helikopter je stigao i spustio im hranu i gorivo za agregate. Od tada do danas niko im nije prišao, evo već 14 dana. Imate hleba, a? Dobro, kupio nam je ovaj još neki hleb. Kažu imali su mobilnu vezu, ne baš veliki izbor hrane, ali umorila ih je na kraju samoća. Popravili smo im raspoloženje. Jeli, šta vam sad najviše treba? Pa ženski neka je vreme. Vreme moja čuje žena. I dopunili zalihe bar za neko vreme. Ima vode. Voda za piće, hrane, dosta Dobro. Ali dobro, malo novine da izlistate. Čekaj, za ovoliko kratku distancu, pa nema 70 metara, 80 metara nisi mogao da pređeš. Pa debre, brate, ajde riskiraj. Riskiraj, da. Pa kako, otkud znaš, možda negde rupa, možda negde tanji, možda. A pazi, još gore je bio onaj sneg preko. Da, pa se ne vidi. Pokriveno i ajde sad. Čekaj, oni su došli s helikopterom i spustili su vam hranu. Ili se spustio neko od ljudi ili... Ne, samo hranu su spustili. A kako se greješ? Imamo naftaricu. A naftaricu imaš? A to bar imaš? Molim. Nije nešto, Bog zna, riječ. Ajde, kako je, tako je, šta ćeš? Domaćinska kuća. Da vas ponudi sa nečim. Ali greje. Ajde. Znači, na to se grejemo. Da. Pa čekaj, mislio sam da je ipak malo šire, malo veće. Pa ne, ovo je 2 metra sa 5 metara. Pa, sa 4 metra. To je sve. A kako si ubio vreme? Pa ništa, evo, čitajući, zajedno, ne znam, šta da radiš, nešto uzeš, čitaš. Kad sad saberem ja, ovo su prvi ljudi koji s tom razgovaraju posle 3 nedelje. Tako je, tako. Ja sam prvi. Mi smo prvi koji pričaš. Tako. A da nije to tvoj prijatelj koji... Da nije, pa da. Jel ide neko od nas napolje sad? Ne znam i ne znamo šta će da bude. Ja ako idem napolje, ja se ne vraćam više, ja ako nađem tamo neku žensku, ja sam gotov. Zaboravio sam i da hodam, ako velim. Da. Jer idem napolje, idem nazad. Ja ovako snega da sam čistio u životu, imam 54 godina. Dnevno 2 puta očistio sneg. Ujutru ustanem, ajde lopata. Da to nije bilo, ja bi poludio ovdje. 54 godine imate? Da. Ne samo to, nego što dobio sam apetit da jedem. Jeo bi, a nema šta da jedem. Imam slatka, imam sve. Nemam leba. Ovdje, ja sam, majke mi, da je bilo još ovako, da nije popustilo, ja bih izašao na obalu. Rizikovali biste? Dobro, evo sada kraj muka. Vidi se negdje da je kraj. Znaš koliko mi je olakšica? Što smo došli? Jeste života. Važi, vidimo se. Ajde još jednom. I živeo. Ulazimo u pristanište u Smederevu. Na obali se skupio narod i novinari. Zapovednik našeg ledolomca Lom Bauer sada je na meti televizijskih ekipa. Ne uzbuđuje se on previše oko toga. U Smederevu ostajemo da prenoćimo. Ujutru nastavljamo uzvodno do Grocke, ako se probijemo. Gdje ti je bitno? Ljubo, ovo je led daš tamo. Da bome.
Sljedećeg dana nam se na brodu pridružuje i kapetan Hranislav Mirković, šef lučke kapetanije Smederevo. On će pomoći našim kapetanima u probijanju leda kod Grocke. On zna koji su prioriteti u razbijanju leda. Barže bugarskog broda Vidin ostale su zarobljene na Dunavu. Naš ledolomac sada treba da oslobodi put do barži kako bi one bile bezbedne. Da on može da dođe do njih, da razbijemo led oko njih i da on ostane na njima vezan da bi ih čuvao, da ne bi one porinovale, udarilo mostu, oštetile, jer već svaki je 3000 tona ogromna količina hemije, ako ode u Dunav, bit će katastrofa. Mediji danima izveštavaju da je led oko Grocke sada najveća pretnja. A mi smo jedini u prilici da taj led i vidimo. Ne znamo šta nas čeka, ali slutimo da situacija nije baš dobra. Najgori scenarij da taj led sam krene, nekontrolisano, kažem, ogromna masa, to će da čisti sve ispred sebe od obale do obale. Šta možemo da uradimo? Šta može da uradi ledolomac? Mi ćemo pokušati da probijemo taj čep u plovnom putu i da usmerimo led tamo gde mi hoćemo. Ali moglo nešto da se radi ranije, da do toga ne dođe do tako velikog Da, kako da ne, da je bio ledolomac tu ranije, da je radio, ne bi ni došlo do stvaranja tog čepa, ali rečeno je da ledolomci ne treba da rade kad led stoji, greška 100%. Kad led stoji, da ne radi ledolomac. Takve su bile izjave nekih odgovornih ljudi na televiziji. Sva ova količina, ukoliko se neće se istopiti za kratko vreme, ovo će stajati, očigledno, pošto su te nanosi... Da, sigurno. I sad će ono da krene, ako popuca zbog temperature, krenut će sve dole. Kreće sve dole. I počet će se topi, ali negde će se opet zabušiti. Pa neće tako lako, ne, sigurno. Su ogromne naslije, pa evo je ovde nekih 30 santimetara nagomilano. Ovo sad što probija ima 2 metra. Da, tu da je nagomilan ima ga metra, da. Ne damo da prođe. Stao. To je to. Stao se. Ponovo dolazimo do naših Robinzona. Danas je već 16. dan kako su na tanku i barži. Ne zna se kako će biti sa ledom, možda će još morati da ostanu zarobljeni. Nosimo još zalih. Ako krene led, biće opasno. Ali čekaj, možete vas dvojice da odete sada? Samo da letim. Pa nemo da sednete s nama i da odete. Ali ajde, napustiti brod. Ne smiješ da napuštite. Kapetan zadnji ide. Evo vitamini stigli. Pazi tamo. Sad će gozba. Hoćete po jednu da vam dam, Druže, da ne bude Ivkova slava, Pazi, ako objavimo ovo da hoćete ženske, kući se ne vraćaj. A čudi me da, recimo, nisu ih promenili za neku drugu dvojicu. Pa oni su tu ukrcani, a neće da se iskrcaju pravi profesionalci i ostaju da čuvaju robu svoju. Sada krećemo uzvodno. Spremamo se za konačni obračun sa ledom kod Grocke. Brod mili. A ja razgovaram sa Veroljubom Subašićem, 13 godina staža. On je bocman ili redar ili mornar. U stvari on je sve. Duži celu opremu na palubu, kujnu hranu, kujnu duži usled. Mislim, kad nema posla, radimo i kujnu, kuvamo i tako to. Održavamo prostorije, čistimo, da bude sve čisto i doručak, ručak, večera, sve na vreme. I to je to, vežemo, odvežemo. Od bocmana Veroljuba dobijam ne tako prijatnu informaciju. Naime, ledolomci po pravilu uvek treba da rade u paru. Nema igre i šalena kad stegne ovoliki led? Ne, nema. Ovdje kad se razbije led treba 2 broda da bude u paru. Da. Jer za ne daj Bože može da uskoči drugi za pomoć. Ovako, ako se desi nešto na pola Dunava... Gotovo.
ili probije taban, ili mislim do broda ne može da ideš. A može probije dole, može? Pa to ne daj Bože, kako je on izgrađen Ne, nećemo da pričamo. Sada je kasno da se prisjećamo pravila. Brod nastavlja uzvodno. Nismo odmakli mnogo, a naš ledolomac preuzeo je još jedan zadatak. Ovaj četverac nekim čudom se domogao lađe, ali to je izgleda bio potpuno pogrešan korak. Mislili su da će razbiti led i vratiti čamac na obalu. Greška. Ni milimetar nisu mrdnuli. Naš ledolomac sada 3 puta obigrava oko ledolomnika. Led je konačno pukao, a ljudi se na kraju domogli obale i sprečili štetu. Brod je moćan, pa onda i mi, ovolinski ljudi, se na njemu osjećamo jako moćno. Ali, niko ne zna šta nas čeka uzvodno, 10 km je Grocka, a kažu da je tamo naslaga ovih ledenih ploča velika kao jedan dobar automobil, 2-3 metra. Generalni sponzor emisije Sasvim prirodno. Swiss Lion Takovo. Snaga Srbije. Ovo 2. Znači, vraćamo se nazad, a malo drugi, još jedan zalet. Pa ćemo ovde. Malo po dijagonali. Sada naš greben sa svojih 2200 konja stenje, trese se i na kraju staje. Blaga nervoza. Mašinista Ratomir Janković trkom odlazi pod palubu. Dobro, regulator, hoći da pričaš koliko hoćeš. Motori rade, ali temperatura se podiže. Opet zamrzavaju tankovi sa vodom koji rashlađuju mašinu. Treba da odstojimo na jednom mestu, pa da se vratimo unazad i onda ponovo, bukvalno iz zaleta, prosecamo novi trag. Strpljivo se probijaju naslage. Tamo gde su ledene brane, tu se zaobilazi. I ako bi mogao tako do kraja izgledati. Ulazimo se, pa to je jedini način. Svaki put osluškujemo hoće li motori grebena usporiti. Probijamo, stajemo, vraćamo se unazad i ponovo probijamo i tako satima. A ledenom polju još se ne vidi kraj. Kada ledolomac prođe iza sebe ostavlja prokrčen put. Led onda krene, a u kretanju se drobi, pa tako i brže nestaje. Na sreću toga dana je osetno otoplilo i sunce je konačno zasijalo. Ledolomac je u posljednji čas bio na svom mestu i led na Dunavu sada je pod kontrolom. Barže koje su danima bile zarobljene sada su otplovile nizvodno, ali sporo i po sredini toka. Jedna, prazna, krenula je ka mostu koji povezuje Smederevo i Kovin. Na kraju udarila je u stub. Most nije bio ugrožen. Kako je lupilo. Ledolomac je menjao lokaciju. Razbio je ledene brane kod Grocke, pa se vraćao par kilometara niže oko Smederevskog mosta da pročisti put za nove naslage koje stižu iz Grocke. Kako je dan odmicao, led je popuštao i nestajao. Greben je obavio svoj zadatak, a zapovednik Lombauer tek tada je bio raspoložen za priču. To je to. Srce vam puno. To čini život jednog kapetana, jednog čoveka i ove posade koje radi kad pobedi u malo na kraju i prirodu, šta bi se rekao. A prirodu treba poštovati, Dunav treba poštovati maksimalno da bi mogli da se družite sa Dunavom i da radite. Led je ove zime napravio štetu
Da li će je neko nadoknaditi, ne zna se. Bilo je teških situacija, umalo pa i tragedije. A još u brodarskim školama uči se da od 15. decembra do 1. marta treba očekivati led na Dunavu i zato treba biti uvijek spreman. Ledolomac greben je moćan i 100% efikasan. Treba mu se malo i posvetiti. Nije farban, kabine nisu u funkciji, stup sa signalizacijom je oštećen. Motori imaju snage, ali traže stalnu brigu. To sve nije jeftino, a njegova potrošnja nije mala. Ipak to je uvijek manja cena od moguće štete koju može napraviti led kada podivlja. Na sreću, ako i nemamo perfektne brodove, imamo ljude koji znaju. Šteta što se ponekad oni najmanje pitaju. Da je to bila koordinacija kako treba, to je moje mišljenje. Ne znam, razna ministarstva su tu mešala i koji su ljudi od nauke i tako smo i prošli. Mi smo tu da radimo. Evo, 3-4 dana posla i situacija na vodi izgleda mnogo bolje. Greben se izborio sa ovolikim naslagama leda. Strpljivo pravio šliceve, prolaze, odvajao, tako da jedna po jedna količina tih ploča ledenih se odvajala i kreće nizvodno. Sada kad bi se plovilo Dunavom nizvodno, naišlo bi se evo ovako na sporadično veće naslage leda, što nije problem za veće brodove. Jedan jedini ledolomac protiv majke prirode nije bog zna šta, ali trpljivim radom i na jedno duže vreme može da napravi i može da olakša prosto život i ljudima i samoj reci. Možda, kao nauk za neke sljedeće godine, da se ledolomac dotera, da ne bude zarđao i da bude 100% u funkciji, a ne samo 1/3, i da sa prvim ledenim danima odmah krene da radi. Možda bi nas sve zajedno mnogo manje glava bolela. Kad si gurne 9 bak